Učenici od 5. do 8. razreda škole Mladost kroz radionicu taktilne table družili su se sa akademskim slikarima udruženja Nova Art Scena i svojim nastavnicima. Uvek se raduju. Zašto? Zato što prosto tu postoji sloboda njihovog izražavanja, uvek bude kroz neke radove, evo sad vidite, prosto od različitog materijala stvaraju, to je njihovo stvaralištvo, neke slike koje nekome nešto znače, ne, ali su svakako lepe, šarene, oni uživaju u tome. Prema rečima akademske slikarke Bojane Nikolić, ova radionica ima za cilj aktiviranje čula i nervnog sistema kroz stvaralaštvo i igru. Taktilne table možemo definisati kao jednu likovnu celinu čija tekstura jeste hrapava, jeste izrađena od različitog materijala i namenjena je tome da deci aktivira čula, dakle preko tog čula dodira, aktivira nervne završetke i ceo nervni sistem u cilju nekakve relaksacije, nekakvog oporavka, protoka pozitivne energije, postoje osvješćivanja svojih čula, svog tela, što u radu sa decom i sa odraslima izuzetno pomaže i koristi se u svetu kao svakodnevna praksa. Suština je u tome da materijali budu što različitiji, što različitije strukture, tako da smo zaista pripremile pregršt materijala i uverena sam da će deci prijati dodir igra sa materijalima, dakle nije bitan produkt kao takav, već je bitan taj proces njihovog uživljavanja u materiju i igra sa materijom. Ovo je jedna od 6 radionica koje će biti realizovane do kraja godine kroz projekat Mladost daruje u okviru lokalnog akcionog plana za decu. Vrednost ovog projekta je 80.000 dinara, a realizuje se uz podršku Gradske uprave Pirot.